Vi za 15 minuta imate sednicu upravnog odbora i zbog toga razgovaramo ovde u vašoj kancelariji, inače bi sigurno bili tamo na terenu. Ja sam danas došao zbog toga što je, evo nastavak ovoga o čemu sada pričamo, napravljena jedna dobra akcija. Vi ste dali ideju da se ljudi jave, da predlože gde bi oni želeli da sadite stabljike. Ljudi su reagovali. Krenuli smo akciju Komunalac u vašoj ulici i evo, Komunalac je krenuo. Ja idem sad u kapetana Karanovića. Eto, o tome mi recite, pa ću ja objaviti i spisak. Da, mi smo godinama sadili veliki broj sadnica, dakle, to ne može ni jedna društvena mreža da popišti, to stoji, dakle, ta stabla stoje. Kada krenete pilotom, vidjet ćete skoro u svakoj ulici da stoji neko novo, mlado, lepo stablo. I ove godine smo imali sadnju od 308-310 stabla. Ono redovno vaš. Tako je. Ja stvarno mislim da u tome i treba da učestvuju građani. A drugo, mi smo nekako iscrpli te lokacije, stvarno više nemamo neke ideje, ostalo je tu još nešto malo lokacija, namera je da i u narednoj i u narednim godinama idemo sa tom sadnjom, ako da Bog da ju uvećamo, ako ne bar da bude to tih 500, 700, 900 sadnica koliko smo sadili. I onda je nekako se došlo do te ideje, ajde ljudi daj pomognite, vi kažite. Kažite svoju želju. Tako i to je duplo dobro da kažem. Mi dolazimo do lokacija, ljudi vide gde može, oni budu zadovoljni, dakle ipak iza neke takve akcije i takve komunikacije ipak stoji neko poštovanje i naše prema njima i njihovo. Ali da kažem ono što je jako bitno da ljudi znaju, oni su poslali, vi ste onda poslali vašu ekipu na teren i šta se desilo? Da, ja sam vam i rekao, nije baš svuda gde je prazno mesto. Nije povoljna lokacija za sadnju stabala iz nekih drugih razloga, dakle podzemne instalacije, neka raskrzica, nešto je blizu, nešto ometa i tako dalje, dakle nije baš svaka lokacija pogodna, ali je veliki broj od tih lokacija koje su oni poslali ispalo da može da ide sadnja. Mi smo sve to obišli i sada izabrali za ovih nekih 70-80 stabala, koliko nam je... Koje ste naknadno nabavili? Da, ta stabla su stigla preključe. Danas kreće ta sadnja, danas smo u ulici Kapetana Karanovića i ovde ovaj nadvožnak prema Gnjilanu, ispred tog nadvožnika. Onaj prostor tamo, da. Se sadi 12 ili 14 stabala, ne znam tačno. I još neke lokacije koje ćete vi objaviti, ja ću vam proslediti, tako da će to biti za ovu godinu uz... Da još kažemo, to je lokacija naša koja je zaostala, kanal Rogoz, i on će se saditi ovih dana, dakle iza tamo je stiglo 60-ak sadnica. To je u okviru vaša akcija. Da, tako da stiglo nam je još 150 sadnica, sa onih 310, to je znači opet nekde 460 sadnica, što je pristojan broj.